Moja pizza, ovdje se malo više desna i Jes. Pa je li neko naišao s kolima, šta je bilo, jes? jeste, ovo ja se povukao desno i to je to. Ne prilazi sad dolje, nemoj ga dira sad dolje. Ne diraj ga, jebem oca. Idi šedi gore, kuće što puče će se dolje.